Dragi gledalci kanala Media Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije gde je u toku 206. dan protesta naroda u Beogradu. Dobro večer učesnicima 206. dana protesta naroda u Beogradu. Sa nama večeras Branka. Jesam, slučajno. Slučajno. Ozbiljno, večeras nisam mislila, nego Gordana me zvala da je kišobran donese. Ali tu je i Gordana. Gordana, pravo sa profesorskog foruma. Jeste. Na 206. dan. Da, profesor dr. Nada Kostić i profesor dr. Božidar Mitrović su odlična predavanja održali. Još jednom su nas posjetili na mnoge stvari koje ne znamo i koje je dobro da saznamo i eto tako, menjamo se. Menja se viđenja i to je jedino interesantno u ovom gradu. Kakav je dalji plan profesorskog foruma? Pa eto, nadamo se da bi... Prosto očekivala sam da će možda da promene mere i da se možda u nekom većem broju nalazimo na nekom drugom prostoru i u nekom drugom prostoru, to je bilo odlično, ali eto, za sada ne znam da će taj plan zapravo biti moguć, ali eto, sljedećeg petka, svejedno, nadamo se profesoru doktoru Mitru Kovaču, generalu Vojske Srbije i nadamo se još jednom gostu koji će biti iznenađenje za sad. Dobro, dobro. Da. Eto dobro. Tako, uglavnom to daje uticaj, znači, na čitavo društvo, na medije, govori se dosta, jedan od profesora je bio pozvan u emisiju RTS-a i tako. Možemo li znati ko je bio pozvan? Profesor dr. Dragan Petrović, on inače dvostruki doktorant, 4 fakulteta završio i prosto morali su da prepoznaju taj kvalitet za pojedine analize. To je nemoguće da ignorišu stalno nekoga ko je toliko i, mislim, i sposoban i vredan i stručan. I posvećen. Tako da to su bitne stvari. Znači u ovom gradu u kojem eto nema ništa, nema promocija, nema predavanja, nema nekakvih konferencija, nema okruglih stolova, nema nikakvih dešavanja. Takva predavanja su zaista u tom smislu jedinstvena, prosto zato što nemaju konkurencije. Upravo tako, Gordana, evo, spominjali ste medije, spominjali ste da nema promocija, da nema nekih, hajde kažemo, značajnijih dešavanja, ali kroz medije, hajde sada u posljednjih par dana, glavno dešavanje je oko Mike Aleksića. Da. Zašto, recimo, mediji ne pišu više o tom profesorskom forumu? Zašto ne pišu o nekim drugim stvarima? Konkretno, recimo, zašto ne pišu i da se ovdje ljudi nastavljaju da se okupljaju već 200 i kusur dana? To je problem ovog društva, da on stalno, da zapravo sistematski izbjegava sve vredno i sve kvalitetno i gleda. U suštini, ta afera sa Mikom Aleksićem pokazuje svu bedu ovog društva. Pomalo se otkriva šta je i kakvi su svi akteri zapravo te afere. I veoma teško je reći da je kulturni prosto sloj koji je u našoj zemlji, da je on to zaista u pravom smislu to reći. Mislim, naravno da ima uvijek pojedinaca koji nisu takvi, ali afera ova otkriva mnogo više nego što su oni koji su je htjeli objaviti i htjeli uopšte. Ali ona se uvijek koristi kao pokrivalicu za nešto mnogo važnije, a ovaj put to je vakcinacija i, što kaže, i problemi sa priznanjem Kosova i tako. Upravo tako, spomenuli ste priznanje Kosova, jednu spornu izjavu Vladimira Kostića, evo sad se o tome uopšteno i ne piše toliko. Da, ono je odlično, ova afera je odlično prekrila pojedine stvari koje nisu smjele nikako biti izuzete dalje iz analiza i tako, mada ja vjerujem da to što se dešava u SANU neće biti izuzeto iz daljnjih komentara i ono što prosto na neki način 142 akademika, celo društvo zaista od njih više očekuje. U svakom mogućem smislu, evo, profesorski forum zapravo upravo to potvrđuje. Da
jedna grupa intelektualaca može da doprinese mnogim, znači i informativno i na kulturološki način jednoj javnosti, a da to ne može na drugi način Akademija nauka i umetnosti. To je pre svega tužno. I ružno, mislim da ljudi koji su do sad isticali svoj patriotizam, ni oni nisu ništa povodom ovoga rekli, osim akademika Ocića, akademika Pipera i akademika Baste, znači to je ipak tako malo, znači tako malo jednostavno, bez potrebe recimo da sad oni komentarišu predsjednik akademije, oni bi trebali prosto da izlaze u javnost sa mišljenjima, sa svojim, sa strategijama, sa studijama, prosto da objavljuju tu svoju stručnost, da budu na korist narodu, a ne negde mi ni ne znamo za njih, znači za većinu od njih. Gordana, iskoristit ću evo još jedan puta priliku da najavim sljedeći petak od 17:00, gledalci će imati priliku da uživo posmatraju profesorski forum na našoj Facebook stranici. Nešto kasnije će imati priliku i na YouTube-u da pogledaju pregled profesorskog foruma. Hvala Media Group koja to odlično prati i uživo prenosi na Facebooku. Što dolazi ovdje pred Skupštinu, znači to je izuzetan trud i jako pomaže svim ovim naporima. Gordana, hvala vam puno. E, samo da ti kažem nešto, ono za freelancere što su tražili im za 5 godina unazad neke poreze, a nisu bili registrovani, nisu dobijali ni socijalnu zaštitu, zdravstvenu i tako dalje. Danas sam se čula sa mojim bratancem koji je pomorac. Sad su krenuli po pomorcima, sam traže od njih koji su bili u istoj situaciji. Apsolutno nisu imali. Branka, kako vas dobro razumijem, znači ljudi koji rade van države, da. Države Srbije, koji recimo rade na sad... Na prekookeanske brodove, rade recimo na Jadranskom moru. U strane firme, to su prekookeanski brodovi, teretni veliki prekookeanski, on je kapetan broda. Sad država traži porez i od tih ljudi. Da, država traži porez i od tih ljudi, da. Vrlo zanimljivo. Zanimljivo, da. Znači, budžet im se ispraznio. U potpunosti. U potpunosti. Traže gde mogu da opljačkaju, pa ko? Koga uspeju da... A da li će možda recimo jednoga dana, ajde malo na šaljiv način, i nas da oporezuje ovde koji protestujemo? Ja mogu da probate. Da će nam oporezuje? Zato što protestujemo. Da. Moramo da se našalimo. A ovo što kaže Gordana, to smo već pričali, ta afera Mika Aleksić, za mene je jedna vrlo prljava priča. Tek ćemo saznati šta se iza toga. Ali upravo Gordana je spomenula medije, obzirom da je ovo već 5., 6., 7. profesorski forum. Da. Nigde u medijima, sem Fronta 69, Media Group 011, sem nas koji smo, da kažemo, konstantni, niko drugi da se usudi da napiše, makar jedan tekst. Nema ni male pone. Makar tekst na internetu. Malog obaveštenja. Da se održava forum, da na neku temu. U suštini to je možda za sad dobro. Zato što neće moći kasnije reći da su zapravo podržavali od prvog dana, da su razumeli razloge za to okupljanje, da su želeli tako okupljanje i tako. Ovo ima i svoje dobre... Mi ni ne očekujemo od tih zvaničnih medija. Stvarno, čudno bi bilo i da bilo šta objavljeno. Evo, konkretno ovdje je bio 200. dan protesta naroda u Beogradu. Ajde. Moglo bi se objaviti onako čisto... Moglo bi da se objavi, recimo, u politici, negdje. Tako kad su svi mediji režimski. Zašto bi? Vučić kontroliše medije. Kako je bila ona Jelena Marjanović jadna na naslovnim stranama 2 godine? Sad je krenuo Mika Aleksić. Kad će se završiti? Da. Ja se nadam brže, zato što očekujemo već na proleće. Ja mislim da zbog toga njezina ćerka može da tuži državu. Zbog tog terora koji su oni prema toj porodici izveli. Bez obzira.
Znači, njezina majka je stradala, sad kako je to sve bilo, a da oni onoliko pišu i zloupotrebljavaju njezinu tragediju i da koriste tu i maloletno dete, ja mislim da ta devojčica ima velika prava skoro vreme. U nekoj normalnoj državi. A još pritim se nije saznalo ko je ubija? Još uvek. Pa to kao serija, ona najjeftinija. Traje, ubica se još ne zna. Vidite. Hvala vam puno. Dobro večer učesnicima 206. dana protesta naroda u Beogradu. Sa nama večeras je Aleksandar. Aleksandre, dobro večer. Dobro večer, da. 206. dan protesta naroda u Beogradu. Eto, živi smo, zdravi smo. Podržavate protest? Podržavamo, evo i na kiši i na snegu dolazimo. Pod utiskom sam ovog, što je pričala profesorka, bili smo na ovom predavanju. Profesorskom forumu? Da, forum. Kako vam je delovao, evo vi ste prvi put bili na profesorskom forumu, kako vam deluje profesorski forum? Pa stvarno je uživanje gledati stručne ljude, profesore, kako pričaju. Evo večeras je bila doktorka Nada Kostić. Nada, da. Bivši ministar zdravstva, žena, profesor, doktor za medicinu, mislim. Ne može niko da bude, znači ovi štaba tu prema njoj, obični hohštapleri, žena priča istinu. Kako nam te mere koje su nam nametnute, kako je to sve deshumanizacija, otuđenje čoveka, fašizam, ubijanje čoveka, znači zna se da je to sve važno i ko hoće nek pogledati, poslije daj link tu, ja ne bi opisivao šta je rekla, uglavnom je rekla da to virusi ne postoje, da niko nije vidio na mikroskopu taj virus, da je to su neki otpaci od ćelija, drugo ljudi koji su umirali od svojih bolesti, a neki su umirali, kaže, da ne podnose ove velike frekvencije sa ovih 5G tornjeva, što se ranije pričalo, i da zbog toga umiru. I onda je izgledao za mene neke šokantne podatke, kaže da je ovih 72 doktora umrlo posle vakcinacije, da li je to istina, to je šokantno, znači ljudi već se javljaju sa, ja sam vidio slike, neki ogromni pečati na rukama, facialis, paraliza, lica, noga, evo u Rumuniji 10 mrtvih već, 400.000 vakcinisanih, 10 mrtvih, u Norveškoj isto tako, Španija obustavila, znači te su najgore, te Pfizer, znači preporučio bih ko gleda, znači nikako te Pfizer, Moderna, to kinesko, to je stvarno otrov, ljudi, ono, možda nećete odmah imati simptome, ali posle mjesec dana, godinu dana, vam će, nešto će vam se javiti. Znači, vrlo da budu oprezni. I milo mi je što su otkrili ovi iz UNSA, kako se zovu, ovo dole, bilo inscenirani ovi redovi, evo već danas nema nikoga, znači, sve farsa ko ovi mitinzi Vučićevi, to sve botovi. Evo Aleksandre, upravo ćemo ekskluzivno najaviti, sutra će kanal Media Group 011 izveštavati sa sajme i vidjet ćemo koliko ljudi dolazi na vakcinaciju. Aleksandre, hvala vam puno. Iskoristit ću priliku da gledalcima najavim profesorski forum za naredni petak od 17 časova uživo na Facebook stranici. Današnji profesorski forum će moći pogledati uskoro u video pregledu na YouTube kanalu Media Group 011. To da se šeruje, da se sazna istina, ne gledajte ove režimske ove medije. Još jednom hvala vam, Aleksandre. Thank you.